Jovan Nikolić je došao i formirala se nova kao firma koja je od Ekot Keman Grupa prešao u Gapida. Znači, Jovan Nikolić je bio kao Goran Popović, ali u Gapitu. U Gapidu, da. Da. On je bio direktor Gapida, Da? ne mlekara. I? Jeste vi bili tato? Pa mi smo tad počele tad proizvodnja mleka. A. Proizvodnja. Aha. Znači, za to vreme Kojim počeo. parama? Sve je finansirao Obradović. Naša para. Da. Nije uzimao kredite, nije. Znači, proizvodnja je počela i sredstva koje je imao Obradović, koje je on Da. pustio. To je bilo 2015. 16. sigurno. Ne, 2000, mislim, 11. 12. A, da. 2011. 12. Da. Dobro. I radili ste? Radilo se vrlo kratko, da kažem, 2 do 3 meseca i opet Sa kojim isti. radnicima? Se vratili ovi postojeći ili? Pa otprilike bili su nešto i postojeća i novih radnika je bilo. Koja je količina, koji kapacitet bio? Mi smo radili količinu od 7 do 10 tona u to vreme. 7 do 10 tona. S obzirom na kapacitete mlekare, to moglo da se isplati. Pa ne znam koliko je bilo ispalo, ali moglo je da se funkcioniše i da se radi. Da. I? Posle toga mlekara je vrlo isto opet upala u krizi, opet isti problem finansijski, radnici se nisu isplaćivali, repromaterijal se nije plaćao, struja, voda, troškovi su se sva iz dana u dan samo gomilali. Poverilaca je bilo sve više i više. Da, poverioci i počeli su tužbe, stizanje svih Da. potraživanja A koje su šta je bile. bilo s Kačkovaljem? Kaškavalj, koji je ostao ovde u magacine i ostalo, i ne mogu da vam kažem tačnu količinu, ali prilično dosta. To mogu i da izračunam, ali nije toliko ni bitno. Ali posle vlasnik je poslao njegovu suprugu i sina i oni su došli. Otvorili su dve prodavnice tu u Pirotu i počela je prodaja te robe. Prodaja je išla preko firme Gapit. I posle toga, kad sam otišao, posle ne znam da li tog Joca Nikolić i dalje bio tu. Da, Joca je ostao u Gapit i roba je, znači, sva išla preko Gapit u to.